gledaj kakva je. Koža crna kao moj BMW. Loži je da troši moje dolare. Moja soba njene se pare. I poslije mešle ćemo da igramo Minecraft UFC meetup sa vašim teksturama na MyMan serveru, tako da možemo da krenemo. Dobrodošli, gde ste vi meni? Znate i sami, razbite like za taj recommended, da kidamo ljudi kao inače. I naravno, besplatne lunar kozmetike, ko hoće neka mi se javi na Instagramu, besplatne premium akauntove čisto da igra malo na premium serverima, neka mi se također javi na Instagramu, zapratite me na TikToku i na Snapchatu da kidamo i ne znam, ako hoćete najnoviji Cheatbreaker 1.7 također mi se tamo javite i bilo kakva pitanja šta god vas zanima, kad god imate neki problem tamo mi se javite, dakle, samo na Instagramu, pošto sam tamo jedino aktivan. Idemo announce i da pokidamo. Radimo tri teksture danas, mislim testiramo tri teksture. Prva tekstura je Dukiša MC16X. I obavezno mi šaljite teksture za content. Treba tekstura i nemojte da šaljete teksture, popularne neke teksture, nego vi koje ste radili, koje ste vi miksovali, samo mi to šaljite. Pošto nekoliko njih, ja mislim jedno trojica, četvorica, poslali su mi teksture koje uopšte nisu miksali, nego od nekih likova, ono, popularnih. Znači, poslao mi je lik teksturu, na primjer, od Paxa. Pax, ne znam koja je ono, koji je ono peka, koristio sam ga pre i onda sam morao da proverim da li je miksano ili mi je lik poslao tu teksturu koja je stara ne znam koliko. Nemojte mi šaljete to, nego isključivo vaše što ste vi radili. Tako da se nadam da sam bio dovoljno jasan. A mi idemo sad, jel mi je to motion blur upaljen malo? Malo, to je dobro. Čaj, mods, nije, enable. Sad je upaljen. Ali neću ga paliti. Ili možda bude upaljen. A? Pa ne znam. Ne znam, malo je manje FPS, ali kao bolji kvalitet kada je upaljen motion blur. Tako da ono, idemo announce, ovo ćemo controls, sprint je dobar. Zoom. To, dobar je zoom. Ićemo na ovog ovdje lika, malo ćemo smanjimo. I gas ljudi, gas, a vi lajkujte, razbite lajk ljudi. Ja se izvinjam. Naravno sam sam, brate. Odakle ti hitovi? Ne! Epic banda me klino. Onako jako me klino. Jako vole lik da kline i to je to. Idemo mi sljedeći. OMG announce, ništa nisam skontao što se desilo, da li je meni loš net, da li onom liku je loš net, da li on ima KB, da li nema KB, ništa nisam razumeo, tako da, nek bude to, ok, počinje odmah, da, sada ulaze igrači, ono ulaze, ima, pošto je dan, napravit ćemo ovako, sharp 2 samo, nije loše, sviđa mi se ovaj pack. Dobar si Dukiša, dobar si. Šaljite mi pekove, dakle. Šaljite mi pekove za testiranje. Emir, ićemo na Emira. Announce, ajmo. Calm father. Ja sam calm father. Okej. Okay. Oh my god. Inače, da se pohvalim. Položio sam vožnju. Aaaa! Jeste subljali u mene? Isprve, brate moji. Isprve. Da naglasim da je isprve. Valja ono da se malo kurčim, jebiga. Što da ne. I da, bližimo se 2000 followera na Instagramu, tako da ko hoće neka zaprati. Nije bitno, ne mora, ali eto, kad mi se već javljate i kad vam već treba pomoć oko svega toga, kozmetika, premiuma, bilo čega, može onda i follow jedan. Ok, tako da položio sam vožnju i meni je bilo prejako. Znači, ja ne mogu vjerovati, pošto većina, ja sam bio siguran, ja sam mislio da ću padnem, pošto većina ono padne uvijek prvi put. Kao uvek. Ne na clean. Ne boostaj ga. Kako smara ovaj lik sa ovim cleanom, brate moj. Kako si dosadan. Oh my god. Ja moram ovog lika nekako da fajtam. Mislim nekako moram ga fajtam i da... Ja sam već rasti. Daj ovamo fajt. Tako. Oh, šalim se. Ti si pro. Ajde. Dobar si. Pro si. Baš si pro. Pro lik i to je to. Cleano si fajt i sad si stekovan. OMG, šta da radim sad s ovim likom? Dobro. Okej. OMG. Pa ne mogu ja ovog lika da fajta, moram nađem nekog drugog, pošto je ovaj lik retard. Mislim, meni je svako retard kad klina i uvek vređam nešto, a ne bi trebao vređam. I tako. Pa meni će ovaj isto da uništi. Ne, loš start sa samo dva healinga. Mrtvi smo ovdje, mrtvi smo, znači ovaj game. OMG. Aha.
Vidi ovu cavulju malu što dolazi na clean opet. Gde si pošao bre? Nemoj ga cleanati. Ne možeš clean, cavuljo mala. Kako smara jebote, svaki put na clean, mrš tamo bre. Mogu da se fajtam, nisi... Daj ovog voda, pravam da quick dropam. Ne! Uzeo sam healing, klatch! Klatch ljudi, klatch! Ajde probamo, da probamo nešto da uradimo. OMG. Sharp 1. Prot 3. Prot 3. Klatch ljudi. OMG, ali sam sad izvukao, mislim izvukao ono, ne znam. Da vidim samo, nemoj da eksplodiraš, please, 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 please. Power. Ništa od toga. Šta je ovdje, power 3 bow imam. Nice. Treba mi sword bolji, imam samo sharp 2 joj. To je kritično, malo, gdje je sljedeći lik ljudi, moramo da, daj da vinamo, ovo će biti prejako ako budemo vinali. X-Dunt, dude, power 3 bow. 6,5 srca, dođi. Dođi, molim te. Da, ti si pro, ja sam loš i to, da. Da, ta priča, jeste. Samo geplam ja, brati, eto me. Dolazim po tebe. Aha. A daj, imam jako slab sword. Please. A kad bi ja znao da se boostam. OMG, dođi ljubite brat. Ne možemo, lik je defensivan previše, ne možemo ništa napravimo ovdje. Trebam da učim ovo boostanje s ovim strelama. Znači, malo ka gore i to je to. Joa, evo ga ovaj smarač. Kako je dosadan, sve ću ga nerviram. Što da se ja nerviram kad mu šiti? Ha, da. Tolan mi. 10 srce ima već. Okej, okay. Ja ću ovog lika da boam fino, onako imam nekoliko stekova, tako da nije loše. Čuj, što on je, neće da se pokupi, molim? A oći, pokupilo se. Najs, dobri smo. Ne. Ispalo mi ovo. Ne znam, ste čuli. Ne da me bova lik. Tako, povlačim se ja i to je to. Tako je. Ajde se mi malo stekujemo. Malo, a bukvalno malo, sad je stvarno malo. Nemam ništa jebote. Okej, čekaj. Ovo ćemo, prot 3, prot 4. Šta je ovo? Prot 1, prot 2, prot 2, prot 3. Ne znam šta da radimo ovdje. Ovdje trebamo na clean. Na clean neki moramo. Neću tebe brate moj, nemoj da se plašiš. Hoću tog smarača koji cleana non stop. Okej. Tebe hoću. Tako je. Nemoj ljubite brate. Veruj mi, nemoj. Nemoj, ubit će i mene i tebe. Pa izlazi od... Tako je. Jebote, hoću li ja izaći odavde. Tako, marš. Ja, ovaj smarač. E, hvala brate moj. Hvala ti, to mi je trebalo. Ma mrš! Beš tamo. Joj, kad ja... Tako, brate, njega. Ne mene! Ne budi glup. Jako si glup. Ubit će i mene i tebe. Tako. A, to. Samo svi koljiti. Jesi skonto da ne trebaš mene da ubijaš. Skonto si, nadam se. Tako. Ovog ovdje moram na... Tako. Aha. Samo ti bovaj njega. Kad vas neko tako klina ljudi. Bovajte ga do smrti. Imam dosta healinga, dosta više healinga od mene. Ne znam gdje je sad on. Okej. Gdje si?
msg x go for him. Tako. I na njega, ne na mene. Stekovanije, brate moj, stekovanije. He stacked. Znači, idi na njega slobodno. I will you stay back. To, brate moj. Bravo. Take care. Malo pederski, ali dobro. My love. To, ubi ga. Ubi ga, bre. Nabij ga tamo. A ja sam loš sa stekovanjem. Loš sa stekovanjem, to je to. Jako loš stekovan, brate moj. Dobro. Bacit ćemo šta? Ovo ne treba. Hoću ga bomam. Želim da bomam ovog što je clean of fightove 100 puta. Pogodak jedan. Ubi ga. Ej, jebi ga. Kako sam glup. Kako nisam mu dao taj hit. Dobro, sad kao ćemo bovu. Kao bovi njega. Tako. To je one on me. You cleaning. Tako da mrštamo. Lol. Ne, brate moj, ne, ti da umreš. Neću ja. Yeah, only you. Samo tebe bow spam, zato što si retard. Koji klina fajtove. Okej, beži, nemoj. Ne. Šta ćemo sad? Ne mene jebote, nemoj Danteh. Nemoj Danteh. Može to. To može, to volim. To je dobro. Daj mi to. Daj, uzmem i sword. Suck my dick, teamers. Evo ti ga. Vadi ga. Šta radim s ovim likom? Can I have a sword? Jel mogu? Ili ne mogu? Uzao si mi sharp 3. Jel mogu? Don't have a sword. Ekstra. Ok, go. Morat ću i oglika bo spam ako bude nešto opasno. Kao opasno, ajde. Aha. Dobro. Bow jedan. Bow drugi. Ništa. Nećemo toliko bow. Ujeboti. Dobro. Či. Hoću lavu, tako je. Ajmo sad. Ajmo dukiša. MC tekstura. Imamo lika. Ne! A ne, brate moj, nemoj. Pa ne to, ljubite, brate. Aha. Dobro. All in. Aha. Ne! Ispao mi rod! Ne! Dobro je. Koji sam ja bolesnik sa jebenim rodom. Tako. Jebote, mogao je lik da me ubio 100 puta sad. Kako mi ispao rod? Okej. Hvala. A dobar je lik, duša mala. Ne bi trebao ga bovam tako. Ajde. Okej, ali moram mu dam neki kombo. Pošto... Dobro je stekovan. Dobro je građen lik. To je dobro. Aha. Ajde tu lava. All in. A daj. Ne možemo, mislim nema više healinga od mene. Dobro. Ujebot.
Ajde. Dobri smo. Mislim, nismo dobri. Nismo baš dobri zato što... Ah, puca nam sve. Ali dobro, ajde. Mislim da ovdje ne mogu ništa da uradim. Puće mi helmet. Dobro. Da, ne možemo ništa ovdje. Oh my god. Šta je ovo, pro 2? Moramo nešto da napravimo. Kao da napravimo. Power 3 bow. Pukom helmet. Okej. Dobro, nije baš najbolje s bombom. Aha! Ne, moramo geplamo. Mrzim što igram ovako protiv lika, dobar je. Ali šta ću, brate, kad nemam... ...više dobrih stvari. Moram da uhvatim... Skidam mu mnogo s bombom. OMG, GG, Sharp 4, brate boj, OMG, kakav fight, GG, mislim jebi ga, ja nisam imao šta drugo radim, ovo mi je preostalo da bow spamam, vidite i sami kako sam bio stekovan, imao samo jedan pro 4 piece, lik imao Sharp 4, ja samo Sharp 2, Iron Sword, good fight, brate moj, odličan fight, a mi idemo dalje, OMG, kakav fight jebote. Idemo announce. Announce i novi pack. Novi pack. Ovo je znači insane. Mikris pack. Šaljite mi teksture. Volim vas. Šaljite mi teksture. OMG. Kakav fight samo. Kako smo vinali ovo. X-Dant. Dude. Dude. Revenge, a? Revenge, brate moj. Al to revenge, eliš? Dobar je pack jebote. Ovaj pack je dobar. Sviđa mi se pack od Ukiše. Ovo je isto dobar za sad. Došla je majka. Mama! Mama! Ali me učutka jebote. Prodrala se, kaže ćutim. Dobro, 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 dobro. Okej, žao mi je, ali nešto sam lud danas. Nešto sam lud, kako volim, kako vidam onako Sharp 3. Ne Sharp 3, Power 3, Sharp 2. Imao sam samo Sharp 2, Iron Sword. Iron Sword, ljudi. Oh my god. Lajkujte video. Lajkujte video za još ovoga. Yeah, za još, za još, znam da volite, znam da voli, ja se izvinjavam,
Ja se izvinjavam, znam tako nekad biti. Joj, boli me ruka, jebote. Znači, tryhardo sam, bolesnik. Sad me boli cijelo rame, zato što mi se vreme stegnuta ruka bila, tako ne treba se igra za... Nego eto, jednostavno nisam igrao par dana. I... Odviknem se, ne znam kako da vam kažem. Jao, zvukovi onako. Onako, ne znam baš. Dođi, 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 ajde. Aha. Olin, olin me. Ne. A daj. Da. Dođi, dođi, dođi. Ne, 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 ne. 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 Dobro. Imamo lika. Nadam se. Dođi, brate, nemoj mi bežati. Mrtav je. Nice. Good fight, good fight. Sharp 1, sharp 1. Ovo. Daj mi te i to, to, to. I idemo dalje mi. Šaljite teksture, legende. Pa nisam ni ja bio nešto stakovan, jebote. Sharp 2 imam. Eto, to bar nije loše. I idemo mi dalje. Omega, moramo dalje po killove. Što više killova nam treba. Nismo full diamond, možemo da fasujemo sada. Okej. Okay. Ajmo. Kako je lik bio stakovaniji malo pre? Omega. Insane. Insane, daj da nađemo nekoga. Sviđa mi se sort na ovoj teksturi. Jo, ja mislim da je ovo bio najbolji fight nakon dužeg perioda. Pa vrijedan. Daj mi taj fishing, ajde. Dobro. Quick drop tebe mogu. Yep. Ne, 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 nisam gledao srca, daj, ne, neću ovako, ne, previše rašam. Ajmo dalje. Opet power 3 bu. Power 3 me baš hoće, ali sharpness 1, samo ovo je jako loša iskra. A? Šta se deli, šta ćeš? Pa ništa, se javim. Ajmo još koji announce. Loša stvar je što imamo samo sharp 1 iron sword, to je jako loša stvar, ali evo sad ćemo pravamo nešto da uradimo, ajde. Ajde ljudi, ajde, ajde. Dođe što više igrača i onda što više killova da uzmem i miran sam, brate moj. Će neko stići da uđe još? I. Neće. Ajmo ljudi, ajde da nađemo nekog brzo. Ano ga lik, dođi. Joj, obojica nemaju skinove. Joj, ovo je fin clean ljudi. Fin. Tako, ovog. Daj ovamo to. I sad ovog ovde brzo, dođi. Dođi ljubite, brate. Čekaj samo, daj to vam. To. Ovo mi je trebalo. Sad mislim da smo mirniji dosta. Okej. Ovo ćemo. Protjetan. E, pa nismo loši. Nismo loši. Možemo napravimo sharp 2. Gledaj da gjeplam ja za početak. E, onog lika ćemo napadimo. Daj mi samo taj... Dođi ljubite brate ovamo. Aha. Wow. To boli brate moj. To boli jako. Okej. Molim. Ti ne gledaš srce tvoje. Okej. Koliko sebe ubiti? Ali moguće. Tako brate moj. Zašto lik nije geplo? Zašto? To je sve što mene zanima ovde. Ali dobro, okej, dobri smo. Dobri smo ljudi, dobri smo. Idemo da vidimo šta možemo napravimo dalje. Pa ne, možemo sharp 2. Slabo je to. Alight. Joj, ne sviđa mi se baš ovi zvukovi. Alight, nema veze. E, mogu da napravim spare. Mene neće da šrinka, to je bitno. Okej. Pro 3, dobra. Pa dobro smo, imamo spare pisove. Nisu loši spare pisovi, tako da možemo ovo da imamo. Možemo ovo da imamo preko. Da dobijemo. Okej. Okay. Idemo. Odavde. Ja mislim da mogu da promenim i pack. Da ovo bude zadnji game, a? Već snimam poprilično, ono. Okej. Da vidimo. Iron sword. Oh my god, imam samo shard 2 ponovo. Dobro, ajde.
Ma da, promenit ćemo pek i da gazimo dalje. Vidi ovog, vidi ovog. Ti nemaš nikakve pisove, šta je to? Pogledak jedan, drugi. Molim, ti laguješ žešće, brate moje. Ne! Omg, ali moguće. Vraći se, vraćaj ga, vraćaj ga, vraćaj ga, vraćaj ga, vraćaj ga, vraćaj ga. Dođi, dođi, dođi. A daj. Ne, mene, majmune, mali, to balkančino malo raspalo, mrš tamo bre. Zapravo, ajde, dođi, jole, dođi. Okej. Aha. Aj, jole, uništava. Smarač. Tako. Ovaj, samo da me pustio retar da idem na onog lika i to je to. A ne ovako. Ne znam ko je lošiji s bombom, iskreno. Daj sam u sword fight. A, tako. Samo se vi koljite. A, dobri smo. Ovo će biti dug fight, tako da menjamo mi pack. Equinox edited by Jack. Ajmo Jack, da vidimo šta si ti uradio ovdje. A, pa dobro. Poznato mi je ovo. Poznati su mi swordovi. Kada nije loše, nije loše. Equinox. Šaljite mi teksture dalje, ljudi. Ostavite like. Ok. Ajde vidimo. Evo, hoću da ubijem ovog ovdje lika. Što laguje. Dobro, dobro, dobro. Mi igrat ćemo malo defanzivno. Da, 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 da. Lago je ovaj lik žešći. Tako. Uzimaj ovo, daj sharp 3, hvala puno. Proti 4, pa dobri si. Tako ćemo. Sharp 3. Može sharp 3, volim sharp 3. Pro 4 pisa imao, ekstra, može. Po jebote li, kao si naporan, šta ti je jebote, ubit ću te svakako. Ajde. Dobro. Dobre. Aha. Ti si ole, brate moj, mrtav. Kontaš ti to? Ripsi, brate moj, ripsi. Okej. Pogodak jedan, drugi, treći i omašimo četvrti. Da, da. Dobro si. Dobro, dobro si uzao tu lavu, sad sam ja vratio. Idemo dalje. Aha. Može lava, volim. To volim. Pogodak jedan, drugi. Low ground, omg. Omg, brate moj. Ali si dobio ti. Jako si dobio. Okej. Meni da se ruka ne trese, više bi mu šatova dao. Dosta više. Dobro, sad već nije loša ono. Mislim da sam ga na srce. Okej. A ćeš bow fight, ajde. Volim bow fight.
Vidi ga. Mukića mala, ko će to da umre sada meni, a? Ko će to da bude ovnovan, kao ovnovan? Dobro. E, malo da mu dam šansu kao da negdje plan. A, dao sam mu i previše šansu. To je dobro. Okej. Okay. Oh my god. Čovječe, cijelo rame mi radi koliko sam bolestan. Okej. Okay. Aha, evo ti bow, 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 koji critical. Oh my god, kako preživi borazir. Dobro. A ovdje se malo povuci. Sad se vrati. Aha, ti si otiš. Možda i nisi. Proto 3, proto 3, e pa dobra je. Gle ga, pa dobra je, može. Aha. Good fight. Auto healing si bio sharp 4 i ti. Boga mi, dobri gameovi pali danas. Dobri gameovi, sve vam sviđaju. Ja se nadam da. Tako da ljudi, ja se nadam da ste uživali u još jednom Minecraft videu. Ako jeste, ostavite like, kao što sam rekao, share i subscribe. Šaljite mi teksture obavezno. I za premiume, javite mi se na Instagramu. I teksture šaljite na Instagramu, sve na Instagramu. Budite mi dobri, pozdravljeni. Volim vas sve ljudi i do sljedećeg klipa. Uživajte.